Nalazimo se u ataru zvanom Detelinare na putu Čuruk-Žabalj. Ove godine smo imali ogledno polje pšenice, 4 sorte su bile zasejane i po mom nekom mišljenju, nekoj moje proceni je usev bio izuzetno dobar. Bile su 4 sorte Zvezdana, Rapsodija, NS40 i Simonida. Ja godinama sejem useve uglavnom sa našeg instituta iz Novog Sada, zato što je to naše podneblje i čini mi se da su svi hibridi i kukuruze i svih ostalih kultura, i soje i suncokreta, čini mi se najbolji za naše podneblje i naše prilike i uslove u našem ataru. Prethodne godine je bila pšenica NS40, ovo sa osijom, pa je bilo skoro 5 tona ovde na ovoj parceli. Ona ima jedno jutro i jedan četvrt. Pa od ove 4 sorte najviše mi se sviđa Novosadska 40S. Sad za ovu godinu. Inače, vidim da svaka ima lepo vlači i puni su zrna, tako da očekujem da će biti dobar prinos. Pa hektolitarska težina je odlična, recimo, i nema puno onih, što kažu, šturu, onih praznih zrna, nego vlat je kompletno izradio svoj i sve u vrhu i skroz dodale su puna zrna pšenice. Tako da nema onih otpadaka i nečistoće, što se kaže kad se predaje, a hektolitarska težina bude uvijek dobra. I u buduće ću sejati NS seme pšenice, da li je to neka novija sorta možda ili neka od starijih, nije bitno, ali ja sam sa tim prezadovoljan i u buduće ću sejati. Danas su završeni poslovi sa žetvom, veoma smo zadovoljni sa prinosom. Sorta S40 se kod nas najbolje pokazala u Čurugu. Prinos je preko 4 tone po jutru ili 8 tona po hektaru. I šta da vam kažem, veoma dobra sorta NS seme, vrlo smo zadovoljni. Kvalitet je preko 84,5 hektolitara i mogu vam reći da pobeđuje i ove sorte koje su uvozne i veoma smo zadovoljni. Mi smo korisnici 4-5 godina ove sorte S40, naravno da ćemo koristiti i u buduće, tako da. Pa sa ovakvom mašinom nije teško kombinirati, veoma je lako, ova semena i ove sorte vrlo se jednostavno vršu i dobro izvršavaju i prinosi su veoma dobri. Zadovoljstvo što se tiče prodaje, rezultata, prinosa, kvaliteta koje su NS sorte pšenice i ječmova, kako ozimi, tako i jarih kultura, postigle ove godine su na izuzetno zadovoljavajućem nivou. Mi smo ovde, imamo prilike da vidimo skidanje jedne, više sorti ozimih pšenica, gde možemo da se pohvalimo sa izuzetno dobrim prinosom po hektaru. Da kažemo da su hektolitri preko 82,3 hektolitar, prinosi po jutru, da kažem, se kreću negde 4,5 pa preko po jutru. Katastarskom ima izuzetno dobrih pšenica. Proizvođači su ove godine poslušali sve savete koje im NS seme pruža, odnosno Institut za ratarstvo i povrtarstvo. Znači, bili smo maksimalno od početka setve oktobra do žetve danas 1. jula. Izuzetno, u dobroj korelaciji sa dobrim, da kažem, i pitanjima proizvođača i našim odgovorima što se tiče zaštite, što se tiče neke prehrane, sve je bilo na izuzetnom nivou. Cela agrotehnika, čime institut ima, može da se pohvali, jedina, što kaže, semenska domaća kompanija koja pruža, pored prodaje svojih sorti hibrida, agrotehniku, koju proizvođači kad primjene ne mogu da pogreše u nekim prinosima i kvalitetu koje se očekuju leta naredne godine. Kada je u pitanju ono što danas gledamo, merkantilno skidanje pšenice, tako isto mi u institutu može da se pohvalimo sa našom semenskom proizvodnjom koja je takođe na visokom nivou i kada je kvalitet zrna u pitanju i prinosi, dorada, kreće paralelno sa kako se koja pšenica skida, tako dorada, mislim da ove godine ćemo biti sa deklarisanim, upakovanim, sertifikovanim semenom spremni već za dane polja koje slede u septembru, tako da našim proizvođačima savjetujemo da
imaju, kupuju deklarisano seme jer nemaju problem ni sa bolešću, ni sa čuvanjem, ni sa, da kažem, nekim drugim problemima koje mogu da steknu tokom proizvodnje.